Canaridi. Egina. It's already checked. Already checked. Where shall I go now? No, it's okay. Yeah, yeah. That's Egina. Egina. Right. Right down. Right. Egina. Good. Good. Okay, thank you. Trajekt je krenuo, napuštamo luku Pireus. Evo sad se nalazimo unutra u trajektu, odnosno feri. Pola smo parkirali dole u garaži za pola, a Dara i ja sedimo ovde u lounge i uživamo jako vruće. Još nije počelo da hladi, ali gore na palubi je još toplije. Temperatura oko 34 stepena trenutno, a ovdje unutra možda i više. Put je do Egine, znači sat i 30 minuta i onda se iskrcavamo. Ovdje je velika gužva, ima jako puno ljudi, a ovaj trajekt vozi na nekoliko ostrva koja su vrlo blizu Atine. Nalazimo se na našoj novoj destinaciji u grčkom ostrvu Egina, koje je udaljeno od atinske luke Pireus oko sat i po vremena lagane i vrlo prijatne vožnje trajektom. A trenutno smo u gradu koji se zove Agia Marina, Sveta Marina, koje je poznato po
najlepše plaže na celoj Tako je. Egini. Mi nismo čak ni znali, kad smo bukirali baš ovo mesto, da je to, tek smo ovde saznali, kad smo istraživali gde bi išli da se kupamo. I ova nam plaža tu bukvalno pored samog hotela izlazi. I kad sam pogledala listu najboljih plaža, na prvom mestu je bila upravo ta plaža. A zašto je najlepša? Zato što je voda izuzetno čista, bistra, topla i ima veliki deo plitke vode i postepeno ide ka dubini, tako da je veoma bezbedno za porodice sa malom decom, a i za odrasle koji ne žude za nekim velikim dubinama. I za sportske vodene aktivnosti. Ovde su lokalno stanovništvo je razapelo veliku mrežu za igranje odbojke. U vodi. U vodi, da. Da. Nema velikih talasa kao kod nas u Australiji, voda je mirna. Pa vrlo je slična, ova plaža je slična australskoj plaži, a s tim što je ova plaža vrlo mala u poređenju sa našim plažama u Australiji. Jedina sličnost je pesak. Međutim, ovaj pesak je tamniji i lošije kvaliteta nego onaj u Australiji koju videli ste, koji je svetao i izgleda veoma čisto. Kasnije ćemo krenuti i videti kako ova plaža u stvari izgleda. Ona se nalazi u zalivu i praktično okružuje taj zaliv sa 3 strane. Sredina zaliva je pregrađena mrežom i tu se nalaze sigurnosne bove. Mreža je velika zaštita u slučaju da se pojave neki neželjeni posetioci. Tako da je lokalno stanovništvo mislilo o svemu i plivači su potpuno zaštićeni. Narod u ovom mestu je veoma prijateljski raspoložen prema turistima, a kako ne bi bili kad njihov sav prihod zapravo dolazi od turizma. Mada Grci kao narod su veoma gostoljubiv narod i posebno nas Srbe vole, uvek se obraduju kad čuju da smo iz Srbije. More je izuzetno toplo. Moja slobodna procena da je sigurno iznad 30 stepeni. Sigurno, da. Nema talasa, voda je čista, providna i fantastično plava. Pa evo sad možemo da krenemo i da vidimo kako ova plaža i kako ovo more izgleda iz ove perspektive. Pa da krenem. Ajde. Baš je toplo, jako je vruće, velika je vrućina, 34-5 stepeni. Mislim da je odavde najbolji pogled na ovu plažu. Da, vidi se ovako iz ptičje perspektive cela plaža. Sad je posle podne i još uvek je vrelo. Da. Jako je vruće. Da. Peče.
moramo što pre da skočimo u vodu da se rasladimo. Da. Upekla zvezda. Evo, to je ta mreža koju sam spomenuo za igranje odbojke, odnosno za sportske aktivnosti u vodi. I evo ovdje znak na kom piše da je ovo jedna građena plaža. Da, i zaista vredi. Da. Jedina peskovita plaža na celom ostrvu. Evo, sad vidimo... 15 do 6 uveče, a peče. Da. Kako si juče rekla kad si skočila u vodu, rekla si sad razumem ljude zašto vole da dođu u Grčku. Da, što je voda topla. Voda je topla i prekrasna. Evo sad lepo vidimo ceo zaliv. Znači sa 3 strane je zatvoren. Tamo je otvoreno more i vidimo ove žute bove koje drže mrežu. To bi bilo o ovoj plaži sve. Pa da krenemo polako. Evo jedan posjetilac koji je prošao sigurnosnu mrežu, ali ovo nije opasan posjetilac. Nalazimo se na najlepšoj plaži na Egini, Agija Marina, Sveta Marina. Danas smo se lično uverili, obišli smo sve plaže sa top 5 najboljih plaža, sve smo obišli i nijedan nije tako dobra kao ova. A zašto? Broj 1, ova je topla, broj 2, čisto je, broj 3, pesak je i broj 4, vidi koliko je ogromna. Znači ima mjesta za sve. Evo, mi smo izašli u potrazi za svežinom i došli smo do plaže. Međutim, i dalje je veoma vruće i vazduh je veoma vlažan. Teško se diše, a znoj samo izbija. Nema ni daška vetra sa mora. Tako da ništa bez zime. Evo sad se nalazimo ispred hrama Afaje, boginje Afaje, na ostrvu Egini u Grčkoj. Ovaj hram je napravljen pre 500 godina pre Hrista. A priča ide da je boginja u stvari bila ćerka boga Zevsa i Karme. I onda se u nju zaljubio kralj Krita, Minos, i onda je ona njega nije voljela i pobegla je. I bežeći sakrila se u more. Ali je ribar izvadio mrežom i stavio na svoj brod. Međutim,
onda se neki mornar zaljubi u nju, ona opet skoči u more i dopliva čak do ovog ostrva i popne se na ovo brdo i tu sretne boginju Artemis i zamoli je da je ova učini da nestane, postane nevidljiva. I boginja Artemis je učini tu želju i ona postane neko ko je nestao. To je grčka reč za afaja, znači neko ko je nestao. I onda narod ovoga kraja u njenu čast podignu ovaj hram i nazovu ga po njoj boginje Afaja. A to se sve dešava, kažem, 500 godina pre Hrista. Inače, ovo mesto je služilo kao, ovaj hram, kao odmorište za narod i eto tako, to je jedna interesantna legenda o jednom grčkom hramu. Ovo je nevjerovatno da ovoliko star hram da je u ovakvom stanju. Ovo je u perfektnom stanju. Ja baš o tome razmišljam, 2500 godina, kažu da je od nekog specijalnog mermera, ali ne mogu da verujem da je to čovek napravio. To je čovek pravio, neko ko bi napravio. Ali eto i to da odoleva zubu vremena, vidiš, ništa nije večno, pa ni taj mermer. Ono jeste očuvano, još uvek stoji 2500 godina, ali za 5000 godina verovatno ništa neće biti. Da, ali pogledaj u kakvom je to stanju, svaka šara se vidi. Da. Svaka stepenice, sve u nizu, sve pravilne geometrijski. Urezbareni znakovi još uvek tu i slova i neverovatno. Ja stvarno ovako nešto nismo videli, da je toliko staro u ovakvom stanju. Pa jesmo, videli smo Partenone. Neverovatno. Da vidim malo kako izgleda unutra. Ne može da se uđe. Okej. Ovdje bih mogao ostati čitav dan na ovom suncu na 40 stepeni plus, da uživam ovaj prekrasni hram koji je sačuvan u neverovatnoj formi. To bi bilo sve za sad. Idemo dalje.
Posle Egine put nas je doveo do mesta koje se zove Kalambaka i nalazi se između Atide i Soluna. I u ovom mestu Kalambaka nalazi se jedna velika atrakcija i velika znamenitost, planina i deo koji se zove Meteori. I u tom delu nalazi se veliki broj manastira. Većina tih manastira je nepristupačna jer mora da se penje stepenicama. Najmanji broj stepenica je 100. Danas je velika vrućina, temperatura preko 40 stepeni. I mi smo izabrali manastir koji se nalazi za nas i koji je pristupačan. Praktično sa parkinga može da se ušeta u manastir. Ovaj manastir je posvećen Svetom Stefanu, prvom mučeniku, i interesantna informacija da je jedan od osnivača ovog manastira bio srpski princ Antonije Kantakuzin, čiji ujak je podigao drugi manastir ovde na Meteorima, najveći megalometeore. A u samom manastiru se nalaze dve crkve. Jedna koja je posvećena Svetom Stefanu, prvom mučeniku, a druga koja je posvećena Svetom Haralampiju, i tu crkvi se nalazi lobanja Svetog Haralampija. Ovo je na neki način i neka veza koju ovaj manastir ima sa srpskim narodom. Antonije Kantakuzin, princ Antonije Kantakuzin, koji je se zamonašio i bio jedan od prve dvojice monaha koji su započeli ovaj manastir na Steni. On je bio iz dinastije pre Nemanjića. Veoma je posećen. Veoma je posećen ovaj manastir. Dolazi puno ljudi iz čitavog sveta. Da, iz čitavog sveta, puni autobusi. I svi pravoslavnih, ne samo Srbi ili Grci, već svi jezici mogu da se čuju ovde, a dolazi turisti koji nisu pravoslavni i obično biraju ovaj manastir zato što ne mora da se penje. A danas je baš vruće, preko 40 stepeni i nije lako peti se. Mi smo prethodnih godina bili, ali nije bilo tako vruće, pa smo uspeli da se popnemo. I to je megalometeore koji je najviši, koji ima 325 stepenika. Wow. Da. Pa smo to uradili pre nekoliko godina. Da, pre 6 godina. Pre 6 godina. Pa eto, to je, ovo je bio sledeći korak na ovom našem kratkom proputovanju kroz zemlju Grčku. I sutra ujutro ćemo pokušati da budemo među prvim ljudima ispred manastira Svetog Nikole, da nađemo mesto za parking i da snimimo i taj deo Meteora. A sad lepo da se spremimo i da nešto prezalogajemo. Baš. Evo, danas smo drugi dan ovde u Kalambaka, u Meteorama, i iza nas se nalazi manastir Svetog Nikole. Ovo je naš drugi pokušaj bio da se popnemo u taj manastir.
kako je bilo, to će Dara da objasni. Jutros je načinjen podvig. Pa, bilo je jako teško je, bilo je teško, ali uz Božju pomoć stigli smo do samog vrha. Od Kaluđera sam čula da je ovo drugi po težini manastir, da se popne najteži je Veliki Meteorit. Prvi deo penjanja, da tako kažem, ide se kroz šumu koji je veoma veliki nagib i stepenice koje su uklesane u zemlju sa drvom preko i put koji su sad počeli da neka vrsta betoniranja. Ja sam juče pokušala u pogrešno vreme u 2 popodne na 44 stepena da hodam tim betonom i nisam uspela, došla sam ni do pola i vratim se. Jutro sam rešila da idem kroz šumu s te stepenice i onda sam stajala na svakom, završim jedan set stepenica, pa stanem, pa višem, pa sve tako i onda se popila gore i stigli sam pre 9, pre što su otvorili manastir. Tako da sam sela i došla sebi i onda još 67 stepenika uklesanih u stenu, kamenu stenu, da bi se došlo gore do manastira. Da, praktično svi manastiri osim onog juče Svetog Stefana su nepristupačni praktično i treba da se čovjek penje pola sata u stepenice, u najboljem slučaju stepenice jer uglavnom su staze. I neki manastiri su premošćeni sa glavnim kopnom preko neke improvizovane male žičare i kabine i tu sednu i znači prelaze do manastira. Jako je vruće, ovdje je uvek jako vruće. Ovo iza nas, što se vidi, to je početak meteora, to su te kamene tvorevine i formacije nastale ko zna kad. Oko miliona godina. I tu su davno se naselili monasi i gradili manastire i želeli su na taj način da budu izolovani od ostatka i da budu nepristupačni. Manastiri za slobodan prilaz. I u tome su potpuno uspeli i čak do dana današnjeg. Sve je organizovano, ture su organizovane da se ljudi penju, jako je lepo. Kažu da ima negde možda 18, kako se dobro sećam, 18 i 19 manastira ukupno na ovim meteorima, ali samo 6 je pristupačno da ljudi mogu da posete. Nama je ostalo još 2 manastira, to nekom drugom prilikom da vidimo. To je Varlam i Sveta Trojica. Sveta Trojica to je taj sa žičarom, a sad nam kažu da su napravili stepenice, ali ima jako puno stepenika, valjda oko 200. Tako da sljedeći put kad dođemo moramo biti u boljoj kondiciji da bi se popeli. To je kraj današnje avanture, idemo dalje. Evo uz ove sočne zalogaje ovdje u Solunu, delu grada koji se zove Lada Dika, Dara i ja završavamo naše kratko putešestvije po plažama na Egini, o delu Grčke koji se zove Kalabaka, manastirima i
došlo je vreme da se pozdravimo ovog puta do neke sledeće plaže, do nekih vrelih krajeva uz ledenu platu Mitos i Darin Roze. Pozdravljamo, kažemo živeli.